Pa do sad sam igrao Hrvatsku ligu od svoje 18. godine. Imam menadžera koji stupio u kontakt sa klubom Šentjur i omogućio mi angažman. Imao sam još ponuda iz Bosne, ali se odlučio upravo za Sloveniju da odigram ovdje sezon. Lahko oceniš kvalitetu slovenske lige pa jo primerjaš tudi s Hrvaško? Pa mislim da je slovenska liga za klasu bolja, zato jer ima dosta izjednačena. Svakog može dobiti, svaka utakmica jako bitna. Ima dosta stranaca i kvalitetnih igrača. Ali je Slovenija u bistvu ispolnila tvoja pričakovanja ko si prihajao? Pa za sada je, jako sam zadovoljan. U Šentjuru je jako dobro, imamo jako dobre uvjete, igramo odličnu sezonu. Za sad sam jako zadovoljan. Lahko opišeš svoju igralsku karijeru, kje vse si doslej igral, kaj si mogoče dosegao? Igrao sam od svojih juniorskih dana 4 godine u Dubravi, onda sam igrao jednu sezonu u Zaboku. Vratio sam se u Dubravu i odigrao sam jednu sezonu u Svetlost Brodu, Slavonskog Broda. Glede na to da je Šentjur sedaj v igri za Ligu za prvaka, kakšna su drugače tvoja pričakovanja, misliš da bo to uspjelo? Pa jako dobro igram ove godine, držimo domaći terena i van igramo jako dobro, tako da mislim da bi mogli ove godine se povući play-off. 2. januara bo tekma All-Star u Domžalah, ali pričakuješ da bo zaigrao u ekipi tujcev? Pa to bi bilo jako drago. Ako budem izabran, bit će mi čast nastupiti na All-Star.